Op, evo je se. E, sad ne bačajte, izvadite. Samo na krčak šešte. Nemo tamo. Ne iza tamo. Ne. Ne znam je na seko, ne znam. Yes, yes. Nije ona još shvatila da je ulovljena. Nije, no ma kak. Pa misli je velika. A voga mi dobar gore. Možeš? Mogu. Nara više. Sam nara podivlja u nama. Sio gdje probiva. Bila je brzo, drugo gore. Thank you.
Ne znam koliko je ovih. Velika, mala koka. Viš glavom. Malo mrtić. Sad će slovi gore. Ne gore pre krša. Idem dolje po krša. Ne gore samo. Samo ne gore. Ne gore. E, strah me će pojeti sad preko rta. Bolje sam se možda gore pope. Ovo je kumađe. Veća. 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 Išla je cipala. Išla je cipala. Da mi tamo ide to danas. A neko? Tamo ide. Samo da ne izvuči. Da mi tamo ide. Viš glavom se. Sa sve. Eno se gore vačeš. Ha? Ha?
Ovo je lica, lica. Lica, bača je neko. Nemoj, nemoj šta. Nije on daleko, na 50 metara. Znam ja da nije, ali vidi, neće gore. Neće da rada je. Da će opet da uči. Da će opet da uči. Možeš, možeš, možeš. Mogu. Da će opet uči dok. Ne dolje, ne dolje. Eno, vidim, vidim. A? Vidim. Evo je. Ništa ne priča. Stani na ovu stranu, je. Hajde, Milane, je. Hajde ti. A moj, Milane. Dekar, je. Tako. Jedan tamo, jedan tu. Doti tu. Ne. Hajde. Skoči u more! Čekaj, saka. Čekaj da dovedem tamo. Stani. Ajde, jedan druža, skoči to džen! Ajde, slako, sad, sad, slako! Sad! Čekaj. Sad. Dolje, pazi mi. Ajde, Milo, dođi gore s ove strane. Dobra je. Čekaj. Polako, polako. Aj, probajte dvojicu, ste uspjet? Ja, ne možemo je dizati. Čekaj, ispravila ti je trokuku, ne moj diza. Ne moj diza. Otvori ti ovo, stani. Hele. Stop, brate! Okay.
Svaka čast. Svaka čast. To mi je trebalo. Kako? Ova barka. Ja sam